Najinovativniji studenti našeg univerziteta dobili su priliku da svoje ideje i znanje pretvore u stvarnost kreiranjem najrazličitijih naučno-tehnoloških rešenja, a mnoga od njih su i tekako nesvakidašnja. Moj tim razvija aplikaciju koja će podići kvalitet same usluge u restoranima tako što ćemo praviti digitalne menije. Ovo je krenulo sve kao projekat koji su mi trebali da radimo za ocenu. Samim tim kada smo prošli dalje su nam se razvile nove ideje i želimo da se uključimo u tih mnogo firmi što ste pomenuli, da i mi ostavimo neki trag samim tim. Ovde sam sa svojim timom građevinci i mi želimo da predstavimo ideju rešenja tri problema koja se često javljaju na gradilištu. To su bezbednost na radu, kvalitet radova i brzina izvođenja. Znanje koje smo stekli tokom ovog takmičenja se ne može meriti ni sa jednim znanjem koje smo stekli tokom studija, jer je sve što smo ovde naučili bukvalno realno primenljivo u praksi i konačno smo saznali šta je to, na šta sve treba da obratimo pažnju i koliko dugo treba da se pripremamo pre nego što krenemo sa nečim. U okviru ovog projekta ukupno 31 studentski tim prošao je obuku uz mentorsku podršku, a 10 najboljih na takmičenju predstavilo je svoje poslovne ideje. Pa ja mislim da je ovo jedna velika promena u načinu obrazovanja, pre svega studenata tehničke struke, a ugrađivanje svesti o tome da proizvode koje prave moraju da budu tržišno orijentisani i da nauče da kada imaju neku ideju da to moraju tržišno da plasiraju, a ne da traže samo pomoć od države ili nekih sponzora. Mislim da je to ključna promena u načinu u kojem mi treba da pristupimo u obrazovanju naših studenata. Prema rečima pokrajinskog sekretara za nauku i tehnološki razvoj, studenti, inovacije i međunarodni projekat predstavljaju tri ključne reči ovog takmičenja. Inovacije, studenti koji imaju svoju želju da već tokom studija dobiju taj mali preduzetnički korak naprave, da bi kasnije putem osnivanja nekih start-up kompanije sve još za vreme studija imali dobru podlogu da ne budu onako kao što je decenijima bilo, da se završe studije jedno počne razmišljati šta će. Znači, međunarodni projekat gde ljudi dobijaju kuražnost da su u ravni sa svetom, da svoje znanje mogu da mere sa znanjima svojih kolega iz Evrope. Inače, takmičenje je realizovano u okviru Tempus projekta VBC INO, finansiranog od strane Evropske komisije, sa ciljem modernizacije univerziteta te njegovog istraživačkog i naučnog kadra.